Gospodine Vučkoviću, pričali smo i sa trenerima i sa takmičarima kluba, a sa vama sam baš razgovarao i u Novom Sadu kad ste dobili nagradu. Zaista je teniski klub Spartak, kako bi rekao, fenomen. Smatram i u Vojvodini i u Srbiji i neki možda dobar primer kako organizovan klub. Pa sad, jel možete ukratko da mi kažete u čemu je taj tajna i uspeha i organizacije Spartaka? Pa možda, znam da postoji naravno i tradicija stogodišnja gotovo, da. Da, pa Spartak je jedan od najstarijih klubova u bivšoj Jugoslaviji, normalno, ne samo u Srbiji, nego u celoj bivšoj Jugoslaviji. I ima zaista lepu tradiciju i mi smo nasledili zaista ozbiljan i organizan klub. To kako u zadnje vreme pravimo rezultate, mi smo u stvari na neki način nastavili da radimo onako kako se radi ili kako bi trebalo se radi, za razliku od mnogih drugih klubova koji su, nažalost, prerasli u rekreativna društva. Da. A to znači da se ne bave decom, ne bave se takmičenjima, nego su jednostavno ti tereni koji praktično su klubski kao udruženja građana, a koji su u stvari na neki način iznajmljeni od grada. Služe nama motorcima za rekreaciju, umjesto da ti tereni služe za razvoj novih igrača i tako dalje. Mislim da tu postoji jedan ozbiljan problem i vakum i da i mi, pošto sam ja i upravo odboru Teniskog saveza Srbije, moram biti samo kritičan, nismo dovoljno uradili da se iskoriste rezultati koje je 2010. samo da napomenem, imamo prvaka sveta pojedinačno Novaka, imamo ekipno su prvaci sveta, u Davis Cup smo osvojili muškarci, devojke igraju polufinale, dakle druge su u svetu, ne polufinale, nego finale sa Čehinjama, Tipsa je osmi, Trujski je 12. Da, to je baš vrhunac. Jelena i Jana se menjaju na prvo mesto na svetu i mi tu celu situaciju nismo iskoristili da kao i teniski savez i uopšte teniski sport i prema državi budemo malo agresivniji, kao što su sad rezultat Španovićke iskoristili atletičari, da se napravi potpuno novi centar sa svim tim uslovima i tako dalje. A verujte mi da je tenisu, dobro, glupo je upoređivati se s atletikom i tim bazičnim sportovima, oni su zaista bitni i tako dalje, ali govorimo o potrebi. Tenisu je neki centar čak i potrebniji, zato što atletičari mogu da iskoriste i fudbalske terene i trim staze i tako dalje, a tenis ne može se igra bez terena. Da, i određena podloga, baš da. I mi, nažalost, nemamo centar i nismo tada to iskoristili i sada ćemo to sve teže, jer, nažalost, u zadnje vreme sa rezultatima ne možemo da, i drugo i nelogično očekivati, ono je stvarno bio bljesak kakav nije imala ni jedna Amerika koja ulaže jedno, pa od prilike stotinja puta više u tenis nego mi. Da. Tako da, moramo, mi smo ovde u klubu, šta ovde u malom nekako to, da, pokušavate da napravite organizaciju. Prvo imamo upravni odbor od ljudi koji, izvinite na izrazu, ali moram biti malo grub s tim izrazom, niko ne palamudi. U tom smislu da sedi, da nešto upravlja, organizuje, a da ništa ne doprinosi. Dakle, svaki član upravnog odbora da doprinosi u normalno odnose na svojim mogućnostima, a normalno sve to što doprinesemo, to je direktno usmereno prema deci i takmičarima. Tako da smo mi najboljima, a najbolji, na sreću, imamo zadnjih godina zaista mnogo prvaka države. Pre dve godine smo, to je bila kulminacija, imali u jednom momentu što ekipno, što pojedinačno, 8 prvenstava države u ovom klubu. Dakle, mi kao klub smo imali više titula nego svi drugi klubovi zajedno. Da, to, pa i pratimo i mi, to je stvarno fenomen, zato ja kažem da je fenomen, da. I to je dovelo do toga da smo mi, dakle, obezbedili toj deci da džabe i treniraju, i zimi i leti, dakle, ne plaćaju ni terene, ni halu. Leti to nije toliko skupo, ali svi koji se bave tenisom znaju koliko zimi, ali za te najbolje. Na našu sreću, to nam je u jednom momentu čak i postao problem ili je bilo puno, ali smo izdržali i mislimo da ćemo imati i dalje te rezultate. Ova godina, pričali ste s trenerima, početak godine nismo zadovoljni zato što svi su u nekim ulaznim godinama, za sada još nemaju rezultate kakve očekujemo. Ali sva ta deca su bivši prvaci države do 12, do 14, do 16, počeo od malog Juhasa, ovoga, kako se zove, Saborca, Filipa Mandovića, Anđele Skrobonje, Anđele Vidović i tako dalje. Dakle, svi su oni bili prvaci države i do 12, do 14 i ja sam ubeđen da će oni polako se vratiti na staze stare slave i da će te rezultate imati. Imamo mnogo... Ja vidim da pokušava se tu i preko Teniskog saveza top 10 i te razne priče koje uvozimo sa zapada,
Međutim, mi to radimo ovde drugačije i mislim, nismo mi to izmislili, mi smo još od posle rata se ovde u Spartaku to tako radi i ne treba izmišljati toplu vodu. Dakle, pred kraj svake školske godine obiđemo prve razrede osnovne škole, sve po Subotici, normalno govorimo sa direktorima škola, i odu treneri sa igračima i naprave malu prezentaciju tenisa. I kogod hoće, dođe na mesec dana besplatno tenis. A kad ima tih mesec dana? Tokom leta? Da, sad kad je gotova školska godina. Dakle, tamo kada završavaju, mi odemo zadnje dve nedelje pred kraj školske godine, odemo po školama, napravimo prezentaciju tenisa, dođe u proseku od 100 do 200 dece svake godine. Ja sećam se i slika ovde, baš kod ovih tribinica, da ste imali sliku. I kad se završi taj besplatan deo, nama oko 20-30% dece ostane onda dalje u trenažnom procesu. Zato mi imamo kao klub momentalno oko 40 takmičara, a ukupno, ja mislim, i blizu 200 dece koje treniraju sada momentalno ovde po treningu. Sad samo da vas pitam, koliko onda za roditelje, recimo, košta treniranje, ne znam, 2-3 puta nedeljno, jer, evo, ja živim u Beogradu i znam da je sve to daleko skuplje, ali pomenuli ste mi i tako neku konkretnu cifru, pa bi možda bilo i zanimljivo roditeljima da čuju iz drugih gradova kako to je organizovano i da li imate uopšte i pomoć i grada i sve. Ovi koji su najbolji, rekao sam, ne plaćaju ništa. Ovi koji su takmičari, koji idu na turnire i tako dalje, oni plaćaju godišnje oko neki 2.500 dinara samo, a ovi koji nisu takmičari, oni plaćaju oko 4.000 i koriste terene, a ovo je besplatno. A ovaj preostali deo normalno zavisi... To su dinari u pitanju. Dinari, da. A ovaj preostali deo zavisi od trenera, da li rade pojedinačno, da li je kupio 4, da li i tako dalje. Uglavnom, nije to tako skupo. Da, da, jer u Beogradu to zvuči zaista stvarno mnogo malo. A mi ovde imamo ukupno sa ovim pokrivenim terenima, imamo ukupno 14 terena, leti sad napolju 11, od toga je 7 pod reflektorima, dakle može da se igra i uveče dokle hoće, tako da imamo uslove da praktično igra kogod hoće i koliko hoće. A zimi, znači ova hala, pored je, koliko sam pročitao, znači prva teniska hala u Jugoslaviji, bivša izgrađena 1983. I kako je organizovan rad zimi i gde još treniraju deca? Pa zimi imamo tu zidanu halu sa zemljanom podlogom i imamo balon sa tri terena odmah tu pored sa tvrdom podlogom koji se zimi pokriva, sada je otkriven. Tako da praktično imamo 4 terena gde je sasvim dovoljno, mislim da malo koja sredina ima toliko, malo koji klub u stvari. U Beogradu sigurno ima više sve zajedno kad se nakupi terena. Da, ali nema na jednom mestu. Ali nema na jednom mestu i ta 4 terena su, znamo, za sad sasvim dovoljne da možemo da dođemo u situaciji da kad prođe proleće da nismo izgubili ovaj sezonu i da nismo u kondiciji. Da, i ja mislim da je ovde velika prednost što deca guraju jedna drugu, što nekako kvalitet rađa novi kvalitet i možda ovi što su dobri povuku i ove što nisu toliko dobri. Pa evo, vi ste malo pre razgovarali sa malom Anđelom Skrobonjom, ona je bila u kampu u Nemačkoj, napravili su ugovor, međutim vrlo brzo su ga raskinuli i dete se vratilo. Jer te priče da ja sad idem u Ameriku, idem u Englesku, idem u Kanadu, ti možda odeš i na Mars, ali pitanje je gde radiš, s kim radiš i tako dalje. Suština kampa je da imaš uslove da treniraš koliko hoćeš i koliko možeš normalno da izdržiš, da imaš dobrog trenera i pre svega ovo što vi kažete, da imaš sparing partnere koje kad dođe turnir, da ne budu mnogo brže loptice koje će ti biti na turniru od igrača koji su jači od onih s kojima ti sparinguješ, pa si nešto iznenađen brzinom i snagom i tih igrača i loptice koje oni tebi upućaju. Ovde sasvim ima dovoljno dece, kaže, imamo jedno, što sadašnje, što biši prvaka, jedno desetak, da međusobno mogu jedno drugo da vuku, razlika je po par godina, tako da sigurno da nekom detetu od 14 godina mnogo znači da sa Juhasom koji je u 17. godine može da odigra meč i da vidi šta znači... Onda se ne iznenadi s tom lopticom. Šta znači servis ili forehand ili backhand igrača koji je bio treći u Evropi. Da, razumem. Eto, srećno i u narednom periodu i da se nastavi ovako kvalitetan rad u Subotici, da nastavite da budete i primer drugima i možda i još neki klub da se malo, da možda dobije neku ideju kako može da unapredi i svoju organizaciju.
Pa, nažalost, malo je klubova, 3-4 kluba ostalo za žive koji se malo zbiljnije bave ovaj, sa decom, ali moramo i mi u Teniskom savezu i lokalne sredine ovaj, da se potrudimo, jer tenis je ipak mnogo doprinuo ovoj zemlji. Malo je sportova i malo je stvari, uopšte ne samo sportova, nego uopšte malo stvari, čak i u, nažalost, i u biznisu i proizvodnji i tako dalje, gde smo mi prvi u svetu. Da. Ovo je neka stvar gde smo dokazali, bili smo, kažem, prvi u svetu i pojedinačno i ovaj, kolektivno. I bio bi greh da to ispustimo u tom smislu, da ne iskoristimo, da i dalje stvaramo prvake. Da, da, slažem se. Hvala puno. Hvala. Gospodine Vukoviću, videli smo da ste podelili ovde rančeve Sportskog saveza Subotice deci, pa recite mi kako ste došli na tu ideju i uopšte kako sarađujete sa teniskim klubom Spartak? Pa, Sportski savez Subotice ima negde preko 100 klubova koji su članovi nekoliko saveza, tako da preko 120 svojih neke članica. Cilj je da svake godine pokušamo da izađemo u susret klubima, da im pomognemo u nečemu. Ne možemo, ne znam koliko puno, pošto mačnih stanja nije tako, ali opet da pomognemo prvenstveno deci. Znači, cilj je pomoć deci. Ove godine smo prijeli da nabili smo nekih 800 rančeva sportskih sa logom Sportskog saveza, koji smo podelili deci, najmlađim članovima svakoga kluba, pa tako i tenis kluba Spartak. Drago mi što u tenis klubu Spartak je tenis klub pokazuje stvarno izuzetne rezultate ova deca pružaju u zadnjih par godina. Prvaci države u nekoliko uzrasnih kategorija. I ekipna, to je malo ako specifično za ovaj klub. A to znači da postoji to što je ekipne titule, da postoji kvalitet kod više igrača, ne samo kod jednog. Zato to je jako dobro, znači to je samo dokaz da se u klubu dobro radi, jer čim je ekipna titula, znači da ima kvalitetnih više igrača, ne samo jedan pojedinac koji možda odskače od ostalih. Eto, mi baš snimamo reportažu o Spartaku kao najboljem klubu u Vojvodini, a znam da je i u Srbiji najbolji ili među najboljima, tako da eto, drago mi je da smo baš snimili i vašu saradnju i vašu pomoć, jer baš su im rančevi super i za školu i tako za treninge, da stave patike, da stave tu opremu. Jeste, će da iskoriste taj ranac, znači može biti neka opremica, neka patike, odzorna majica posle treninga. Ne može da stane reket, ali dobro, za to već ime. Hvala vam puno. Hvala vam. Kristijane, reci mi kako si zadovoljan ovom sezonom? Gde si sad, na kom nivou, na kojim turnirima se najviše takmičiš? Pa, sezonu nisam krenuo baš nešto najbolje, planirao sam malo bolje uspehe, krenuo sam na te ITF turnire, pa sam odigrao tamo par petih kategorija, pa prvo nije dobro krenulo, pa je prešlo na bolje, i onda sam odmah prešao na veći rang, čim sam mogao da upadam u kvalifikacije na drugim kategorijama. A tu je onda jača konkurencija? Da, mnogo jača na drugim nego na petim. Imao sam jedno četvrt finale druge kategorije, to je ono ok rezultat. Znači, rang skače pomalo, postepeno. A na državnom prvenstvu si igrao do 18 godine u polufinalu, pa si morao da predaš, je li tako, meč Bodinu Žarkoviću, šta je to bilo? Žulj mi je na levoj nozi iskrvario mi totalno, to je krenulo na početku turnira i onda kako sam sve više i više igrao, tako je pucali su ti delovi kožu i onda je na kraju iskrvario i onda nisam mogao ni da šetam. E, baš štete. A sad za planove, možeš li da mi kažeš šta planiraš sad u toku leta i posle? Pa planiram da se plasiram u 150 na ITF-u, to je na primer treba mi dva polufinala na drugoj kategoriji i onda da uđem u 150 na ITF-u i da se pripremim za Australijan Open. Ništa, srećno, da želimo ti da ostvariš taj plan. Anđela, znam da se nisam video da si se puno takmičila u Srbiji, na nivou Srbije, a sad reci mi kako si prethodnih 6 meseci, godinu dana, gde si se najviše takmičila? Pa da, naš neki plan je da igram ITF turnire juniorske i da probam da sledeće godine igram Grand Slamove samo i Futurese. Tako da sam ove godine išla na te turnire van Srbije i igrala da bi... Kako je bilo? Igrala sam Australian Open, prvi put, veliko onako iskustvo za mene, dobro je bilo, drago mi što sam otišla. Nisam neki poseban rezultat napravila, zato što je prvi put, ali veoma veliko iskustvo. Da, Grand Slam, nešto sasvim drugaš. Da, baš velika stvar za nas tenisere. Onda posle toga sam bila u akademiji u Nemačkoj, 3 meseca, tamo sam trenirala. Isto videla neke, tamo je bila Andreja Petković, s njom sam malo igrala, tako neke dobre igračice s kojoj sam mogla da sparingujem i tako. Da, što ovde u Srbiji ne možeš baš... Pa da, imam ovo, ali...
Da, i tamo sam malo otišla da probam. Onda sam se vratila ovde, treniram sa Lacikom ovde. Imam još jednog trenera iz Engleske, onda se menjam sa njima. Malo Lacika, malo Alan, tako. I ovaj, kakvi su planovi sada? Znam, dobro, nisi učestvovala na državnom prvenstvu, sad si mi objasnila zbog tih planova, zbog čega, ovaj, ako možeš da mi ponoviš. Da, igrala sam druge turnire prve kategorije u Nemačkoj, koje... Da, nije si isplanirala. Da, da, već su bili isplanirani da bi mogla da dobijem neke poene, da bi ušla u 100 u ITF-u, da bi mogla da igram Grand Slamove. Pa, znači, i sad u sledećem periodu da ćeš tako juriti taj rang kako bude. Idem na juniorske turnire i probat ću par futuresa, zato što sledeće godine krećem sa futuresima, pa malo da probam ove godine već. I to je neki plan sada. Dobro, želim ti da ga ostvariš. E, hvala. Sad sam pričao i sa Anđelom i sa Kristijanom i oni su mi rekli malo o njihovim rezultatima, pa sad možete vi ste ovde glavni trener da mi kažete kako ste zadovoljni uopšte sa rezultatima takmičara Spartaka ove godine. Pa, u odnosu na prošlu godinu možemo reći da ovaj prvi deo sezone manje uspešan. Malo je to možda i za očekivati s obzirom da su ovaj generacije ali sada te koje igraju ulazne u svojim kategorijama i do 16-a muška i ženska. Da, oni su uglavnom 2003. godište. Tako je, i ovde imamo Juhasa koja je 2001. Isto ulazna, Vuković isto 2001. ulazna u 18 godina. Tako da, što se tiče tih nacionalnih turnira, mogu da kažem da možda malo nismo imali sreće u toku sezone sa zdravljem, par puta su neke povrede. Znam da je i Filip Mandović bio imao problema, pa nije praktično se odrazilo na sezonu. Tako je, on je imao jednu bolest koja ga je vezala bukvalno za krevet 2 meseca. Tako da je njemu to uticalo, on sad polako podiže formu. Da, video sam da su i u Mađarskoj ušli u polufinale i on i Oliver, da. Tako je, i sad je on je u Čakovcu prošao prvo kolo, sada opet polako podiže formu. Tako da generalno na međunarodnom planu, mislim, teško je. Konkurencija je žestoka, što si stariji, to je normalno teže, ostaju samo ovi najbolji. Tako da Anđela je Skrobonja veoma blizu glavnog turnira Grand Slema sledeće godine, Juhas ide ka tome. Možemo očekivati u ovom drugom delu sezone, što se njega tiče konkretno, da napravi malo veći skok. Da, rekao je među prvih 150, tako je. Da. Sad je tu oko 300. mesta, u toku ovaj drugog dela sezone očekujemo da će male konkurencije oskažem splasne, s obzirom da ovi koji su punih 18, oni u drugom delu sezone već ne igraju te juniorske turnire, toliko. I tu očekujemo da će napraviti nešto više što se tiče poena i da obezbedi taj, kažem, prvi Grand Slam, to je neki cilj što se tiče njih dvoja. U ekipnom planu smo se kvalifikovali, Znači septembar, finale. Pa da, tu očekujemo. Bićete prilično spremni. Pa da, mi smo tu generalno na klubskom nivou jaki uvek. Da. U zadnjih par godina, mogu da kažem, uz Zvezdu dominiramo u srpskom teniskom scenom. Znači, ako bude zdravlja, bit će verovatno pa, i rezultat. Nadamo se. Da, vidim da su i najmlađi takmičari sada u Puli, tamo u Smikvama, Matija Brajkov, Lana Virci, tako dobro. Naši takmičari su uglavnom i ispali dobro, tamo malo i žeb. Ne može to da se utiče. Da, ne može da se utiče. I mali su oni, pa ne znam, nekad odluči par lopti. I dobro, sledi državno prvenstvo do 12 godina, malo ću pričati i učestvovaće verovatno i sa ambicijama priličnim nekoliko takmičara Spartaka. Pa da, imamo i tu sada jednu lepu generaciju, ste spomenuli, koja se penje, koja treba popuni mesta da zameni ove starije. Zaista radi se dobro na klubskom nivou. Mislim da smo jedan od klubova, reti klubova danas u Srbiji koji sistemski radi sa decom. I proizvodite igrače praktično. Imamo sve strukture, počeo od tenis škole pa do naprednih grupa pretakmičarskih, radi se ozbiljno, sistemski, to donosi rezultate. Ja bih voleo
iskreno za tenis srpski da imamo malo bolju i konkurenciju. Nažalost, da, da, pa nažalost i sve manje i dece da, i ostaje. Pa i ne radi se toliko ti neki klubski da, klubovi malo. Klubske vrednosti su pomalo se izgubile. Da, pokušava se da se vrati to, ali nije lako. Da, nije da, lako, da. Tako da eto, očekujemo ovu godinu, moj drugi deo sezone da bude što se rezultata tiče bolji i kažem, verovatno ćemo se sresti i pričati. Da, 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 još tamo i na državnom i na ekipnom. Da, hvala, da, onda i srećno. Hvala, hvala, prijatno. Luka, pitanje važi za sve, a krećemo od Luke. Sa kim ovde najčešće treniraš, od drugara i od trenera? Sa Ilić Lukom, sa Vujović Anjom, sa Denis Tončovom i to je to. A od trenera? Sa Veselinom. Anja? Ja treniram sa Lukom Halasom, ponekad sa Danielom, najčešće sa Lukom Ilićem i Denisom. I takođe kod Veselina. A s kim sparinguješ najčešće? Pa isto s njima. Ti sparinge ili imaš? Denis Tončovom. Dobro. Mateja, s kim ovde najviše treniraš? Pa treniram sam, ali igram sparinge sa Danielom i samo se setim s kim još. Još nekim, dobro, setiš. Sa Lukom Ilićem, sa Markom Miletickim. Aha, a Marko sad nije tu nešto? On je na moru. Aha, dobro. Luka, pa, za tebe? Sparingu. Samo malo bliže ako možete. Sa Lukom Halasom, Anjom Vujević, sa Mačkom i s Denisom Stačulovom, a treniram sa Veselinom i Slacikom Demetom. Aha. Dobro. Daniela, s kim ti najviše? Uglavnom igram individualno s Vesom i sa Brankom, a ponekad sparingom s Matejom. Dobro, a recite mi, što se tiče rezultata, koliko si zadovoljna, kako je išla ova sezona? Pa, pa dobro, osvojila sam prvi za Vojvodine do 18, a ostalo... Nisi, na državnom čujem da nisi učestvovao, tako, zbog tog završnog ispita i to. Pa da, pa nisi stigla baš s pripremom. Luka, ti dosta si učestvovao na turnirima, bilo je uspeha, možeš da mi kažeš. Pa igrao sam četvrt finale u Prokuplju na Eti, osvojio sam prvenstvo u Vojvodini do 12 i... Pa bilo je u Beogradu, si igrao polufinale, jednog, da li prva kategorija bila? Da, prva kategorija u Beogradu i... Bio dobar meč, protiv koga beše u polufinalu? Rakić, da. A, jeste, jeste. Oni je osvojio to meč? Da. Da, da, dobro. Je li još nešto bilo? Ne sjećam se. Čujem da si juče bila zanimljiva epizoda neka mađarska, je li tako? Da. Ajde da ispričaš, a? Može? Šta? Kako si to upao u neki šak? Pa, sedao sam na stolici i krenuo sam unazad, idem u radnju i upao sam unosar. Šakt? Da, šakt. Uspio si da se iskopeljaš, ne? Da. Dobro, tu si, važno, super. Mateja, kako si ti zadovoljan ovom sezonom? Nisam baš nešto zadovoljan, ali... Ne, imam par trofeja ove sezone. Igrao sam, pre mesec dana sam igrao u Somboru, u prvu kategoriju, bio sam treći. Dobro. Na državnom nešto i žeb nije baš... Pa, da. Bio sjajan. Možda ti sam imao sreće. Da, dobro. Biće bolje. Anja, kako si ti igrao? Pa iskreno, zadovoljna sam, ali uvek može bolje. Još nešto ima da se doradi. Je li bilo nekih, šta bi istakla od rezultata, izdvojila? Ne znam. Pa dobro, bilo je nekih i polufinale, mislim, dosta pa jakih da, turnira. Pa u Pančevu činim. Da, u Pančevu bilo. Dobro. Luka? Pa, ja ovu sezonu baš i nisam puno turnira odigrao zbog povrede ramena, mislim, bola u ramenu, nisam mogao da igram puno turnira. I pa onako, dosta sam loše odigrao za sada, ali može bolje. Biće bolje, valjda. Biće. Sledeće godine. E, Anja i Luka, vi učestvujete na 12-ici, jeste spremni? Ja sam. Luka? Jesam. Dobro. Planovi, Daniela, jel ti plani, šta imaš u planu za leto? Pa možda budem išla u Niš na etu i malo ću otići do Austrije, tamo ću da odigram par turnira. To je ETA turnir? Pa ne. Ne, njihovi tamo neki. Da, a ako u tom periodu budem bila tamo, bude bio, pa ću možda odigrati neki. Dobro, srećno. Mateja, ti jel imaš... Ja sad 7. jula ima prvu kategoriju u Novom Sadu na Vojvodini.
To i onda ćemo vjerojatno napraviti pauzu, to jest ćemo... Treba malo i odmoriti. Da. Pa onda imam sredinom augusta u Mađarskoj i Rumuniji ETE. I onda ima tu prva kategorija na Paliću, pa tako da ću verovatno igrati to. Dobro. Srećno na svim turnirima. Hvala vam puno. Hvala. Sada smo pričali sa decom koje vi trenirate. Možete da mi kažete za koje ste vi uzrasne kategorije zaduženi ovde u klubu? Pa ja sam zadužen za uzrasne kategorije od 10 do 14 godina. To su uglavnom igrači do 13 godina. Ima par devojaka koje su nešto starije, koje se spremaju za koleđ, ali grubo najveći broj dece su uzrasta od 10 do 13 godina. I kako ste zadovoljni njihovim rezultatima ove godine i uopšte njihovim razvojem? Pa uopšte sam zadovoljan njihovim razvojem. To su manje više dece koje ove godine igraju ulazne godine u svojim konkurencijama. Ja znači neparne, one neparne. 2005. Ja od njih iduće godine očekujem prave rezultate kad se budu takmičili sa svojim vršnjacima. Čuo sam da ste vi bili na koleđu, da ste se tamo takmičili, a posle toga ste se vratili u Srbiju i sad radite kao trener. Pa da li možete da kažete, evo i za roditelje, da li biste preporučili drugima taj put da deca idu na koleđ? Kako da ne. Ja sam 99. godine otišao na Floridu na jedan koleđ, tamo sam 4 godine studirao i igrao za fakultet. To je jedno fenomenalno iskustvo koje bih svima preporučio, bez obzira da li će se ta deca kao ja posle opredeliti da se vrate u Srbiju ili ne. U svakom slučaju, otvorene su im opcije da. I preporučio bih svim takmičarima da u slučaju da zapadnu u krizu rezultata u smislu profesionalnog tenisa, odlazak na koleđ drže kao jednu alternativu. A ovde iz Spartaka znamo da ima dosta deca koje je otišla na koleđ. Ima, tako, ima. To je praksa. To je praksa, ja pravo da vam kažem, od mog vremena do sada otišlo je pa sigurno 30-ak igrača na koleđ, tako da u Subotici je to jedna lepa praksa da se u slučaju krize rezultata razvoja u profesionalnom smislu odlazi na koleđ. Da, onda oni mogu tamo završe i studije i imaju otvorena vrata u čitavom svetu. Tako, završe studije i još jedna prilika da se 4 godine bavite ozbiljnim takmičarskim tenisom. Da, pa će možda biti i trener ili sparing partneri. Dešava se u izuzetnim slučajima da koleđ igrači postanu i profesionalci, ali to su, da kažemo, izuzeci, ali ima i takvih primjera. Da, da, znamo James Blake, ne znam, da li Isner ili... Mislim da je Isner, Becker ovaj mlađi iz Nemačke, ima primjera. Blake također. Blake također. Hvala vam puno. Molim. I srećno u nastavku sezona. Hvala vam.